posle dugo, dugo godina i apela od strane atletskog kluba Jesenice, počeli su najzad radovi na gradskom stadionu na rekonstrukciji atletske staze. Rok za izradu, odnosno za rekonstrukciju ove staze je 15 dana. Kao što vidite ovde, počeli su ovi pripremni radovi, skida se površinski sloj stare staze. Radovi idu odlično, kažemo da danas su počeli, ima puno posla. Kad se skine ovaj površinski sloj od jedno 15 cm, onda ide stavljanje podloge u kojoj će biti ugrađena i odvodna cev za odvod vode. Posle toga ide valjanje te podloge i na kraju posle ide šljaka koja će biti debljine 6 cm. Takođe, u sklopu tih radova na atletskoj stazi radit ćemo i dva zalatišta, jedno zalatište skoku dalje, jedno za bacanje koplja. Ta zalatišta će biti od tartana i nadam se da ćemo do 1. avgusta završiti sve radove, gde planiramo da 16. avgusta budemo domaćini takmičenja kad nema tartana, dobra je i šljaka. To će biti prvo takmičenje u Palanci te vrste, bit će puno dece, puno klubova i do tada će biti sve spremno.